Меня зовут Катя, я из России. Ja sam Katja iz Rusije, iz Arhangelska. U Srbiji mi se dopada atmosfera, ljudi i reč da. Hi, I am Arman. I'm from Turkey. Ja sam Arman iz Istanbula. Imam 30 godina. Ovdje mi se sviđaju ljudi i kafa. Turska kafa. Ja sam Nikola Jovanović, dolazim iz Sremske Karlovaca, imam 20 godina i došao sam na ovaj kamp kao pomoć za sportske aktivnosti. Sviđa mi se na ovom kampu što možemo da naučimo decu o različitim kulturama i o različitim igrama oko sveta. U nedelji kada se obeležava Međunarodni dan mladih, Kancelarija za mlade opštine Stara Pazova u saradnji sa neformalnom grupom Pazova poziva i udruženjem građana Knjižuljak uz podršku Centra za kulturu na letnjoj sceni ispred pozorišne sale organizovala je prvi festival savremene poezije i performansa Pazova poziva. Istovremeno na rasadniku je bio u toku međunarodni volonterski kamp koji već godinama uspešno organizuje opštinska kancelarija za mlade uz pomoć pokreta Gorana Vojvodine i Stare Pazove. Pokrovitelj obe manifestacije je opština Stara Pazova. Osim istog pokrovitelja i organizatora, obe manifestacije ujedinjuje interesovanje učesnika. Volonteri su zajedno sa predstavnicima neformalne grupe Pazova poziva i udruženjem građana Knjižuljak u centru Stare Pazove organizovali flash mob najavu za festival poezije i performansa. Zajedno su bili na kreativnim radionicima na rasadniku gdje su mogli da nauče prve korake salse, kadrila, da igraju nove društvene igre i da se oprobaju u drugim aktivnostima kao što su crtanje po telu, pevanje a kapela. Pa, Kancelarija za mlade Stara Pazova je zajedno sa pokretom Gorana Vojvodine i mladim istraživačima Srbije okupila volontere iz cele Evrope da isplaniraju festival za mlade. Znači nisu ono što je običajeno za ovakve vrste kampova volonterskih da su nešto radno angažovani, nego vaša ideja je malo drugačija. Pa ono što oni praktično rade je organizacija samog tog dešavanja, tako da rade, ali ne fizikališu baš. I spremaju radionice koje se tiču sportskih aktivnosti, umetnosti, radionice koje se tiču jezika, drugih kultura, upoznaju volontere koji su ovdje iz drugih zemalja i prosto dolaze ovdje da se zabave i da nauče nešto novo. Koliko ima volontera ovdje? Pa imamo 9 volontera iz Evrope, imamo nekoliko ovdje lokalnih volontera koji nam pomažu i 2 volontera iz Srbije. My name is Jean-Pierre. Ja sam Jean-Pierre iz Belgije. Volim ovu zemlju. Sviđaju mi se ljudi i Pavlak. Hello, I am Elena. I'm 19 years old. Ja sam Elena, imam 19 godina i Španije sam, u Srbiji volim Cipiripi. U klubu Pustolov na obali Dunava u Starim Banovcima predstavljen je novi 5. broj Džbujanja zbornika poezije i kratke proze mladih staropazovačkih autora. Neposredno pred promociju razgovarali smo sa Slađanom Šimnak, urednicom izdanja i jednom od organizatora festivala poezije. Bilo je jako opušteno i poseta je bila lepa. Također mi je drago što imamo ovako dobru saradnju i što smo uspjeli da organizujemo dve velike manifestacije, dakle sa rasadnikom. Tamo smo imali projekciju filmova gdje je također bilo dosta zainteresovanih i eto, večeras imamo ovdje promociju Žbujanja u Banovcima. Ovo izdanje, pored lokalnih autora, ima i tekstove autora festivala Pazova Kolinga, također je sve prevedeno na slovački jezik, što se nadamo se ostaće praksa i u budući. Žbujanje ti u rukama, ti si isto jedan od autora i vidjeli smo da imaš i samostalne zbirke izdate. Jednu ili dve? Imam do sada dve zbirke. Jedna je objavljena 2010. druga 2013. Jedna u Srpskoj književnoj zadruzi i Valjevskoj gimnaziji, druga u edici Najbolja iz Pančeva. I eto, toliko je za sada. Da čujemo nešto kratko za ovu priliku. Crvena svetla rastakšu se u žute okši, izvedu flik flak iza gelendera vrisnu. Negde u Gentu Đole rasipa poljske prostore po minskim poljima. Kušaj, ćuti, operi čašu posle ljubavi. Uguši one mačke prvi put kada spaziš da gmižu po stepeništu i svakog trećeg trenutka kao samo obmane izgube boju. I ovaj Božić nosim na guzici. Narušena analitičnost gubi mi ponedeljke i srede. Tim danima je po dogovoru matematika posna, pa sednem i brojim na odlaske u Sarajevo. Baškarim bubreg i trljam oči dok ih ne isteram, samo da izbegnem kranove u magli. Ruku mi sa lica sklanja medicinski tehničar. Udari me iglom po fakirskom guzu i odlazi, ali čeka na svakom koraku. Čeka, Fakinkšić, nanišanim od lanove. Raziđemo se u vatrometu. Oprostimo. Đole, koliko peče belgijska čokolada? Mogu li se sklupčati u endimenzionalnoj sferi? Prvi put među mladim pesnicima je Bojana Antonić iz Krnješevaca. Ja sam iskreno bila prilično skeptična što se tiče samog izdavanja i bilo čega.
Ovo je čisto više neki moj mali eksperiment, da čisto stupim neku interakciju sa ljudima ono, i da vidim kako to ide. Da. Obzirom da studiraš književnost, možda si malo stroga u ocenjivanju pesama i uopšte ovih radova ovde? Pa mislim, to ima toga. Znači, to je jedan taj kritički pristup, mada sam ono, nisam stigla baš sve da pročitam, ali dosta sam zadovoljna onim što sam pročitala. Zaista interesantno, ima dosta originalnih ljudi. Mišel ima nežne banemaste oči, skuplja stare stvari, prespava u sobi lampi i kišobrana. Ima tri pamučne majice i jedne farmerke. Neobično je čist. Jedini znak je što ponekad vezuje stvari crvenim koncem. Ostalo je mirno. Mišel ispod pojasa nema ništa, samo svetlo plave farmerke koje uredno čisti. Pripadao su nekom majstoru koji je bio normalan i umro. Mišel mi kuva čaj, ponekad ni to. Jednog dana sam se ugrizla za jezik i počela da plačem. On iz pristojnosti pristao da menjamo stvari, ali nikada više o tome nismo govorili. Njegova soba je preko puta moje. On ugasi svetlo i zaista spava. To me beskrajno rastužuje. Rođen je u poznu jesen kao i mnogi veliki pesnici. Bila sam drska. Upakovala sam sa posebnom pažnjom staru, belu, čipkastu spavačicu i odnela mu. Mišel je znao da je zločin i upakovano. Ja sam se smejala. Sada smo stvarno neprijatelji. On ne gasi svetlo i tačno ispred prozora lako navuče spavačicu. Dečaci s komšiluka su sa posebnom nasladom o tome pričali. Pitala sam komšiju zašto su to gledali. Nisam bila drska, naljutili su se. Bojim se da je Mišel sada srećan. U Čubanju su radove objavili Maja Korolija, Đorđe Vučković i Mirko Jovanović, oni su bili prisutni na promociji, a u knjizi se nalaze i radovi Stefana Ilića, Nenada Jelenkovića, Milice Ostojić i Kristijana Hekelja. U drugom delu zbornika mesta su našli radovi učesnika prvog festivala poezije i performansa Pazova poziva. Među njima je i Sloboda Nikolić iz Pančeva. Ja sam eto, pesnik iz Pančeva, pomalo i romanopisac, očekujemo skoro objavljivanje tih nekih prvih knjiga, pa ćemo lagano onda da nastavimo, bavim se, kažemo, i analizom snova, diplomirao sam vojnu psihologiju i tako, ali da ne dužimo sada, nije to bitno. Bitno je da su mi okupili ovdje u Staroj Pazovi i da ovdje stvarno ima jedna ekipa mladih ljudi koji lepo organizuju ove i uspešno, da kažemo, ove kulturne događaje. U pravom letnjem ambijentu promociju Čubanja pratilo je nekoliko desetina posetilaca. My name is Sinta, I'm from Spain. Ja sam Sinta iz Španije, imam 24 godine, sviđa mi se Srbija. Ja sam Aleksandar Šnur, dolazim iz Sremskih Karlovaca, imam 20 godina. Došao sam ovdje u kamp kao ispomoć da radimo sa decom, da radim sa ostalim mladima na sportu. I veoma mi se sviđa ovaj kamp, baš zato što mnogo mladih sam upoznao, mnogo ljudi iz drugih zemalja, sviđaju mi se igrice, sviđa mi se kako ljudi vole da igraju kod nas sport. U 4 dana prvog festivala poezije i proze Pazova poziva Staropazovčanima su se predstavili pesnici iz Beograda, Novog Sada, Kragovica, Prijepolja, Pančeva i Kraljeva. Bili su tu i izdavači pesničkih edicija, kao što smo vidjeli jedno veče festivala organizovano i u klubu Pustolu u Starim Banovcima. Organizatori i urednici su zadovoljni prvim festivalom poezije i proze, pre svega odzivom autora. Vrlo zadovoljni što se tiče samog festivala i tako smo ga realizovali, otprilike baš onako kao što smo zamislili i posle jučerašnjeg gostovanja u Banovcima. Jedino što me razočaralo malo jeste poseta, ali to je nekako sad treba navići, ja mislim, publiku na to da se nešto dešava u tog formata. Utisak urednika festivala Bojane Savića Ostojića, koji inače iz Mionice, je da je Stara Pazova pravo mesto za ovakvu vrstu festivala. Pa Stara Pazova je tako nekakvo mesto za to. Ja sam preko Slađane Šimrek, koja je ovdje organizovala i ranije i Čbujenje i tako neke slične događaje, samo prosto shvatili smo da bi moglo nešto tog tipa ovdje da se organizuje pre ovde na neki način nego recimo u mestu kom sam odrastao. Znači, samo osjećam da postoji neka podloga za neki ozbiljniji događaj, i onda smo se uverili da postoji zainteresovanost. Centar za kulturu je odmah odgovorio potvrdno, Kancelarija za mlade, mobilisali su se jednostavno i to je isto značajno. Ja mislim da na takvo razumevanje, pa ni u Beogradu ne bih mogao da nađem, mislim, na tako dobru reakciju. Najpoznatije ime prvog festivala Pazova poziva bio je Slobodan Tišma, našoj publici poznat kao prvi dobitnik Ninove nagrade rođen u Staroj Pazovi. Ovo je prilika da Tišmu čuju i posetioci festivala, jer pred publikom te subote
Uveče Tišma je u maniru pionira performansa sedeo na bini i ćutao. Kako ste se dogovorili sa ovim mladim ljudima? Pa mislim, nismo se ništa posebno dogovarali. Ja ne znam sad koji je razlog, da li zato što sam ja rođeni Pazovčan, znači tu sam se rodio, sam se u Staroj Pazi, pa je to, ili ja sam ipak više etabliran kao prozni pisac, znači kao romanopisac i pripovedač, ali činjenica je da sam ja počeo da se bavim književnošću kao pesnik, znači pisao sam poeziju, to sam objavljivao, čak i prve dve knjige koje sam objavio su pesničke knjige, znači zbirke pesama, Marinizmi i Vrt kao to, što je bilo jako davno, 95. i 97. godine, iako ni onda nisam bio mlad, mislim, znači, onda sam već imao tu negde 50 godina, ali u to vreme sam već počinjao prozom da se bavim. Tako da, šta znam, mislim, pošto ovo na neki način je festival performansa, ja sam inače, često na ovim nastupima, ja sam, često nastupao u bioskopu Rex na pesničenjima, ako ste čuli za tu pesničku manifestaciju u Beogradu, koja je bila jako popularna. Ja ne znam da li to još uvek postoji, da li se to održava, ali oni su me nekoliko puta zvali. Ja sam onda obično, pošto je to ono čitanje poezije, ja puno ljudi čita, izbjegavao sam da čitam ono nešto, uzmem neku knjigu pa da čitam neke pesme, nego sam obično uvek nešto izvodio. Znači, neki jezički performans, znači neka tako da kažem, nije samo čitanje, nego je izvođenje. Znači, to je to sam radio i to je obično se ljudima svidjelo, pa je to uglavnom završavalo na internetu negde, onda su drugi to vidjeli i možda su oni to isto vidjeli, te neke performanse koje sam izvodio i možda je to razlog, šta znate. Pa kažu da jeste to razloga i grupa Luna isto razlog. Pa dobro, to je povezano. Ja sam čovjek, kako bih rekao, scene nastupa, pošto sam se bavio neki 10 godina rock'n'rollom i to mi nije strano. Znači, dobro se osjećam u toj nekoj situaciji kad sam pred publikom i onda to je sigurno povezano. Znači, to je to. Najšira javnost vas je upoznala i čula kad ste dobili Ninovu nagradu za Bernardijevu sobu. Da. Pa da, mislim, to je to je taj neki moj književni lik, poznati, znači ja sam prozni pisac, to je sudbina, šta da kažem, ne mogu od toga da pobegnem, ja mislim, iako ne mislim ništa o tom danas posebno, mislim, ja sebe ni ne vidim kao nekog baš pisca, ja sam više neki, tako da kažem, umetnik, svaštar, mislim, pošto sam ja svašta radio, e sad dobio sam tu Ninovu nagradu, to je eto tako. Bog zna zašto. Znači da vas nešto nije to mnogo promenilo? Da, pa to je najbolje. Nisam ja, pisci obično, pogotovo ovi ozbiljni prozni pisci, oni neguju tu svoju personu, pa ulažu puno u to, to čuvaju lik i delo, da se to ne bi obezvredilo ili na bilo koji način da se ne bi ugrožavalo, međutim, mene to ne interesuje, to je prilično dosta. Šta će meni to, ja uopšte nemam potrebe da izigram nekog ozbiljnog, onog, kako bih rekao, kabinetskog nekog pisca sa nekim velikim stolom, sa silnom bibliotekom i šta, mislim, ja to ni nemam, jednom nešto su me pitali, sad sam setio, bila je neka anketa 24 sata, kako dan organizujete, znači satnica, ja kažem, pa onda su bili razni pisci, ne znam, Duško Kovačević, ne znam, Simović, pa sve, ne znam, ustaje u 8 sati, pa onda izlazi u šetnju, pa se vraća do ručka, 11 počinje da piše, u 1 čita, ne znam, do koliko, onda ide na rekreaciju, vraća se, opet seda za... Pa ja to nemam pojma, ja kad ustanem, nemam pojma šta će me snaći, ja nemam uopšte pisaći sto. Ja pišem ono što se kaže na kolenu, kompjuter malo kuckam nešto i to ujutru, posle se skitam po gradu nešto i tako, mislim. Ako nešto malo čitam, dremam posle podne ili uveče, pošto sam ipak već malo stariji čovek, čikica, 70 godina je tu. Generalni pokrovitelj prvog festivala poezije i performansa bila je opština Stara Pazova, a organizator Kancelarija za mlade.
Organizacijalno nije nikad jednostavno, ali je jako lepo. Prvo zbog jako interesantnih ljudi koji svake godine dolaze, drugo zbog ovog divnog prostora, tako da negde imamo dosta posla, ali uživamo istovremeno. Nadežda Hadrik, koordinatorka kancelarije, kaže da je 9 volontera iz inostranstva doprinulo sadržaju interkulturnog leta u Staroj Pazovi. I ono što je najvažnije jeste to druženje i ta razmena informacija o putovanju, o samom volonterizmu. I to je ono što je, mislim da je našim mladim ljudima najvažnije. To su njihovi vršnjaci koji istinu nisu u zavidnoj finansijskoj situaciji, ali opet i pronalaze način da otputuju, a kampovi jesu jedna od opcija za to. Hola, soy Noemi, tengo 28 años. Imam 28 godina i dolazim iz Španije. Ovdje mi se dopada mnogo toga, ali posebno ljudi i deca, koja su za mene nešto najlepše na što sam ovdje naišla. Ja zovem Maša, mi je 22 godina. Ja sam Maša, imam 22 godine, dolazim iz Rusije, sa severa, iz Arhangelska i u Srbiji mi se sviđa klima. Mnogo je toplije nego kod nas i sviđaju mi se ljudi. Ja sam Nana Marinčić, dolazim iz Stare Pazove i u ovaj kamp sam došla kako bi upoznala mlade ljude koji dolaze iz cijelog svijeta, kako bi poboljšala znanje svog engleskog jezika, družila se i onda možda još negdje putovala po svijetu. Dogodine će vjerojatno neki drugi volonteri biti na Staropazovačkom rasadniku i neki drugi pesnici na sceni ispred pozorišne sale.